U ovoj kuhinji je glavni Uroš. Kuvao je u Sloveniji u najboljem fine dining restoranu i izučavao molekularnu vrstu kuhinje. Zatim Italija, usavršavao testenine i rižota i spremao razne specijalitete od ribe. Takmičio se širom sveta, bio kuvarski šampion. Beograd je osvojio par restorana sa svojim timom kuvara kao šef kuhinje. Spremao je hranu porodici Karađorđević, predsjedniku i mnogim poznatim ličnostima. Danas putujemo u Grčku. Mnogi od nas leto i more ne mogu da zamisle bez ove zemlje. Zato vas danas vodimo tamo gde se prepliću mirisi Mediterana i vrhunsko gostoprimstvo. Današnju kuhinju započinjem sa suvlaki. Krećem od marinade mesa. Ja sam se odlučio za svinjski file. Njega čistim od viška, žilica i masnoće, da bih dobio krto i čisto meso i spremam ga za marinadu. Za suvlaki možete da koristite i piletinu. Greota je da koristimo biftek, ali ako ste ljubitelji, molim lepo. Trudim se da ga sečem na jednake komade, kako bi u toku pečenja ravnomerno prolazila temperatura kroz njega. Odlika grčke kuhinje je svežina. Dosta maslinovog ulja, limunovog soka, svežih mirisnih začina i, boga mi, lepog vina. Zato ćemo krenuti od vina. File je sečen na kockice. Dodajemo 2 decilitra crnog vina. Beli luk u prahu. Oregano. Lovorov list koji ću prethodno izmrviti, što sitnije komade. Dobra marinada je pola posla. Maslinovo ulje. Listići nane. Poželjno je da bude sveža, a ukoliko je nemate, može biti i suva. Suvlaki je inače i ražnjić. U Grčkoj se to zove suvlaki, u Turskoj kebab i četvrtina limunovog soka. Kao što vidite, mnogo začinskog bilja. Ja sam ovde možda nešto i preskočio, ali možda može neka mirođija. Marinirano meso ostavljam nekih 2 sata da mi stoji na sobnoj temperaturi. Ako imate vremena, začinjavanje radite dan pre ili veče pre. U frižideru bi trebalo da odstoji nekih 12 sati da bi pokupilo svu aromu i svu marinadu. Dok meso upija začine, ja prelazim na grčku pitu. To je inače bonus ovog recepta od mene za vas i poklanjam vam ga.
Mislim, ne bi ja to vama poklonio da to nije baš jednostavno. Ali ovaj recept je vrlo lak, vrlo brz i svima će se uskladiti uz jelo. Inače, grčka pita može da se iskombinuje uz mnoga jela, a ne samo uz suvlaki. 250 g brašna, tip 400. grama sveže kvasca. grama soli. mililitara maslinovog ulja. I 125 ml mlake vode. Odnosno, koliko brašna? Polovina vode. Sjedinjujem je rukom dok ne dobijem kompaktnu masu, odnosno klasično testo. Kada brašno pokupi svu količinu vode iz testa, istresam ga na površinu i dodajem brašno. Nastavljam mješanje ovde. Najbitnije kod pripreme grčkih tradicionalnih jela je svežina povrća i dužina mariniranja mesa. Testo delim na 3 jednake ufkice i nastavljam sa njihovim oblikovanjem dok ne dobijem glatke kugle. Prvu jufku stavljam da odmara. Ujednačene jufkice vraćam u brašno i oklagijom ovlaž pravim grčku pitu. Grčka pita ili pita bread. Ovakve pite generalno možete koristiti i za giros, samo što u njihovom korišćenju one bi bile za nijansu mekše. Nama za suvlaki su potrebne malo tvrđe hrskavije, a kada bi isti ovaj zames, to jest isti ovaj recept koristili za tortilje, možete to iskoristiti, samo ih zamesite mnogo veće i mnogo tanje. A kad kažem mekše testo, mislim da dodate malo više vode. Ovako zamešene pitice stavljamo na srednju temperaturu u tiganju, ili ako kući imate šamotnu ploču, mnogo bi bilo bolje i lepše da je pečete u redni, na 220 stepeni, nekih 2 do 3 minuta. A na tiganju će nam trebati malo duže. Giros pite stavljam na suv tiganj na nekoj srednjoj temperaturi. Pečem je na pola kako bi kasnije bila sočnija prilikom serviranja suvlakija. Pitu pečem sa dve strane i na pola ispečenu je sklanjam sa vatre i ostavljam je za kasniju pripremu. Tako i sa drugom, tako ću i sa trećom. Pite su pečene i sklanjam ih sa strane. Za to vreme se meso mariniralo i prelazim u njegovu pripremu. Ovako marinirano meso nižem na ražnjić. Trudim se da skinem sve začine kako ne bi goreli prilikom pečenja, jer je meso opet poprimilo dovoljno začina i raznih ukusa. Meso nanizano na ražnjić pečem na maslinovom ulju. Ražnjiće pečem, pravim marinadu za tortilje. Marinadu pravim od vode, maslinovog ulja, i začina, soli,
bibera. Marinade na najrazličitije načine i u svim posudama. I malo origana. Vrlo malo belog luka u prahu. Ovog puta moram staviti malo ulja na tiganj, kako bi one ostale sočne. Miriše sa ekrana, a mi smo već u Grčkoj. Pitu ću doslovce sa obe strane uvaljati u marinadu par puta. Staviti stiže. A sam suvlaki kao suvlaki ne bi bio toliko ukusan bez njihovog tradicionalnog tzatzikija. I to ću da vam poklonim danas. Pokloni na sve strane. Da li vam je sada jasno zbog čega pitu nisam pekao do kraja? Dok se pita peče, dok se meso peče, ovo mi je jedan brzinski recept za tzatziki. Jedan čen belog luka, na sitno rende, jedan oguljeni krastavac na krupnije rende. Ako pričamo o Grčkoj, tzatziki je obavezna kulinarska stanica. Tradicionalna salata bez koje je nezamisliv obrok. Istresam učiniju. Stavljam prstohvat soli. Mešam rukom, a i njom ću iscediti višak tečnosti iz krastavca. Jer so oslobađa vodu iz krastavca, a ona nam ne treba u tzatzikiju. Dodajem kiselu pavlaku. Par kapi vinskog sirćeta. I malo seckane mirođije. Ako pripremate pileći suvlaki, koristite belo vino. Tzatziki je spreman. Druga pita je pri kraju. Tako da, sve je na vreme. Do leta je ostalo malo, ali za ovaj vikend ručak možemo direktno iz naše kuhinje doputovati u Grčku. Druga pita gotova. Meso je pri kraju. Vrlo malo marinade dodajem u samo meso kako bi sačuvalo sok. A prethodno sam ugasio tiganj kako nam začini ne bi zagoreli. Prelazim na serviranje. Na sliku ove divne hrane fali nam samo još zvuk talasa i blagi veter.
ovlaš premazujem sa cacikijem, jer on će mu dati svježinu. Mi smo se već osvežili, ali jedva čekamo da probamo ove specijalitete. Prelivam suvlaki sa limunom. I dekorišem sa par kriški čeri paradajza. Kako bi razbio ovu monotoniju. A to je samo monotonija boje. A ukus, ohoho. Hajde, dodam još malo i sveže mirođije. I sve to da zalijem sa maslinovim uljem. A šta je odličan prilog suvlakiju? Grčka salata. Prelazimo na nju. Trudim se da povrće ređem. Ono što je ukusno, ako pitamo Uroša, mora biti i lepo. Koristim grčki feta sir. Razlika između grčkog feta sira i ovog našeg je u mleku. Naš feta sir se pravi od kravljeg mleka, a grčki od kozijeg. Sečem ga na kockice. I ređem po tanjiru neizmenično. Salatu ću završiti sa drugim začinjavanjem. Oregano. Boga mi, danas u vašem domu ozbiljna gozba. Uz ovaj ručak vam preporučujem čašu belog grčkog vina. Ovo je bio još jedan savršen recept. Vidimo se sledeće nedelje na istom mjestu.